Dragan i Zagorka Eraković iz sela Bresnica kod Koceljeve već su počeli da gaze kroz 7. deceniju života kada su se upustili u novu životnu avanturu i rešili da uz pomoć dece podignu farmu, odnosno reprocentar romanovskih ovaca, i to bukvalno od ledine, jer infrastrukturu za ovaj novi poduhvat uopšte nisu imali. Do ideje za novi porodični biznis došao je njihov sin koji živi u Austriji, ali se živo zanima za ovaj novi poduhvat. U 60. godini smo počeli sa ovcama. Mislili smo šta ćemo, ovako dete otišlo malo na internet i ovaj pogledao i videli smo tu romanovsku ovcu. I bili smo to počeli sa time, pa se to ispostavilo i dobro. Uvezli smo i Češke, prvo smo počeli iz Hrvatske, posle to nije to što smo mi hteli, pa je dete otišlo u Češku i od tada smo uvezli i počeli smo. Pa je to ispalo dobro. Primanula se plodna ovca, plodna, zdrava, dosta je jagnji, majke dobre, mogu na jaslama, mogu da pasu, znači tako reći mogu šta god poželiš od njih. Tragajući internetom za pouzdanim dobavljačem genetskog materijala, Erakovići su imali sreće da nalete na jedan bračni par iz Češke koji se bavi genetikom romanovskih ovaca i postiže odlične rezultate, te su odmah uspostavili saradnju, pa sada sve ovce i ovnovi na farmu u Bresnici stižu iz tog proverenog izvora. Inače, romanovska ovca važi za najplodniju rasu i mnogi, kada čuju brojke, prosto ne mogu da poveruju u štalske proseke jagnjenja. A u Bresnici nam potvrdiše da te priče nisu bajka za malu decu, već čista istina, i da su se oni u to uverili kroz sobstvenu praksu. To je se dokazalo da ovce jagnjuju 4-5 komada, mi smo imali do 5 komada. 3-3, da ne govorim koliko imamo, jedinice nikad nismo imali. Plodnost velika, dobri ovnovi, kad su plodni dobre ovce, kad su, i mora da bude i uspeha dobrog. Na farmi Erakovića zatekli smo i doktora veterinarske medicine Čedomira Jankovića, koji je došao u uobičajeni obilazak ovog stada i proveru zdravstvenog stanja ovaca, koje uskoro čeka jagnjenje. Ultrazvučni pregled jedne od pridošlih romanovki iz Češke, koja je u prethodnom turnusu ojagnjila petorke, pokazuje da se Erakovići sada mogu nadati trojkama. To su mašine za reprodukciju. One se jagnje dva puta godišnje. Ako imate sreće, možete da 10 jagnjadi dobijete od jedne ovce. Ovo je signifikantno dobro stado. Češke genetike, jako krupne, jako robusne. Kaže, mašine za pravljanje jagnjadi. Evo i može da se čuje. Ovdje smo uveli standardnu proceduru kontrole ultrazvuka, jer su one zaista velike i nikad niste sigurni ako je jagnji dvoje, troje, da li imaju i četvrto, i peto, i šesto, i onda to čekiramo sa mjesec i po dana. Svaka ovca ima svoj broj i ček, potvrdu koliko ima jagnjadi, i onda smo na stand-by, čekamo. Za svakog farmera je i radost kada odjednom dobije toliko novih jagnjadi. Međutim, to može da bude mač sa dve oštrice, jer su prinove sitnije i logično je da sporije napreduju. Međutim, uverava nas naš sagovornik, to kod romanovske ovce nije slučaj. Verovatno, oni su sitni, ali tako brutalan rast imaju, neverovatno. Oni zaista posle par dana su samostalni, već počinju polako i da jedu. Neverovatna rasa, znači mašina. Naravno, sa toliko prinova ni jedna ovca ne može sama da se izbori, niti ima dovoljno mlijeka za njih. Tu na scenu stupa Zagorka, koja svako od ovih umiljatih jagnjadi dohranjuje flašicom, kao što bi svaku drugu bebu. Oni imaju to zamensko mlijeko u prahu za jagnjadi, jer nije realno, kad imali smo i petorke ovdje, nije realno da ovca 5 jagnjadi takvim tempom, intenzitetom doji, kao ovih naših po jedno, dvoje i tako dalje. Znači, ovdje se i prehranjuju jagnje. Ovi vredni bračni par očigledno toliko voli to što radi i ništa im ne pada teško. Torovi su pokriveni sa 36 kamera, te iz kuće mogu da provere šta se dešava sa stadom, što je naročito bitno u vreme jagnjenja. A da ima još neke pomoći iz sela u vidu dodatne radne snage, ne bi se zaustavili na ovome, već bi farmu dodatno proširili. Mi smo zadovoljni i prezadovoljni. Tu nema mnogo ni posla. Kad imaš sve, kad je sve organizovano, vidite koliko od nas gdje je to sejno, gdje je koncentrat, sve je unutra,
Sami smo ja i baba tu, mi ujutru dva sata posla, večer dva sata posla. Malo oko vode, malo je kuburimo, nema mnogo vode, a sad ćemo, hvala Bogu, da kopamo bunar i doći nam ljudi iz Kragujevca da iskopaju. To ti je najlakši posao. Uradiš i miran se, dođe samo obilaziti. Iz kuće gledamo na kamere sve, kako se vladaju, šta se dešava. Ipak mora to da se gleda. S neke strane, ne bi bilo ovako da se ne gleda. Mora to malo i da se pogleda, da se prošeta. Planovi. A da sam mlađi, ko zna sve šta bi bilo. Šta bi bilo? Bilo bi dosta, bila bi još jedna farma. Bilo bi tu da hoće ovi ljudi da dođe da radi, ko da mu platiš pošteno i lepo, ali neće niko da radi. Naravno, ništa ovo ne bi moglo da se realizuje da se posao sa romanovskim ovcama nije pokazao kao izuzetno profitabilan. Čak mu ni koronavirus nije mogao ništa, kažu Erakovići, koji su i usred pandemije prodali 25 ovnova, a o jaganjcima da i ne govorimo. Korone nikad ni bilo nama, ali sve je otišlo. Sve je otišlo. Ja sam baš rekao jedno vrijeme šta će biti, kako ćemo izdržati zimu. Ali eto, šta će kad dođu ljudi kad kupe po šest komada. Šest komada ovnića kupe. Kod nas ljudi dođu, evo vidiš, sad se uparile, mi smo već to prodali. Svi su to ljudi uplatili po 30% kapare. Znači, nema jagnja kad odgajiš, znači odmah ima svog kupca. Dođu ljudi samo 100 dana i teraju, 120 dana i teraju. Znači, ne, kod nas je sve to, hvala Bogu, tako ide, lepo. Sad već ima skoro 100 komada zagovorno za iduću godinu, sve po 6 evra prodano. Nedavno je farma Eraković unela i jednu novinu u svoju ponudu. Reč je o tovnoj ovci koja je potpuno nepoznata kod nas, te za sada i nije priznata kao rasa, pa je Dragan i Zagorka smatraju kao eksperiment koji tek treba da pokaže svoju vrednost. Pa evo, to je Clan Forest, to je tovna ovca. To smo uzeli da probamo. To je tovna ovca i ona jagnje do 2-3 jagnjeta i ona može 3 puta za 2 godine, ali je zgodnija hraniti. Ali nije priznata u Srbiji, nema papire. Ona je pašna ovca, ona je bila za neko gdje ima neku dobru pašu da pusti i da budu i da se jagnje, tako. Dobro, to je krupna ovca, ima puno mesa tu, je li tako? Kako nema mesa, ovnovi su išli do 140-150 kila, a jedinke ovce i do 90 kila. Zbog svih onih koje ova priča zainteresovala, te žele da se oprobaju uzgoju romanovskih ovaca, pitali smo domaćina kolika bi farma bila rentabilna ako se uzme u obzir da se ova rasa, koja je genetika čista, jagnje 3 puta za 2 godine i za taj period donese na svet i po 10 jagnjadi. 30 ovaca čovjek kad ima ovi romanovski, da živi jedno domaćinstvo, odlično. Odlično da živi, odlično. Ali stvarno da ima romanovske ovce. Prave romanovske, a da ima, ali da, ono, ako je kaže imam ja romanovsku, kad se ovaj ne zna šta je. Odmah je to i skuplje, imaš ti ovdje prodaj po 200 evra jagnje, kod nas je od 500 do 600 evra jagnje, nema jeftinije. I na kraju moramo da upozorimo na još jednu činjenicu. Za uspeh jedne farme nije dovoljan samo pravilan odabir rase i kvalitetna genetika. Još je mnogo stepenica do dobre zarade, a njih nam je ukratko izložio dr. Janković. Šta je poenta kod ovaca? Ovca hoće preventivu. Ovca hoće preventivu, smještaj, negu, ishranu. To je ovo bi trebalo bude stvarno reprezentativan uzorak kako se stado i svaka pojedinačna životinja gleda. Ne prepusta se ništa slučaju. Sve ovce su znači 2 puta godišnje vakcinisane, revakcinisane bravoksinom ili bilo kojom drugom vakcinom protiv klostridije koja je relativno i najopasnija bolest koja se javlja kod ovaca i pogotovo kod novorođenih jagnjadi. Tako da, evo da kucem u drvo, ovdje osim nekakvih preventivnih procedura zaista nemam nekih problema. Tu sam već od prvog dana ove farme, kad se već izidala, ljudi su komunikativni, otvoreni za saradnju, ne pametuju previše, što je isto jako bitno za svakog od nas veterinara, da nas pozovu na vreme,